Sektor komunalne inspekcije, Odsek za kontrolu trgovine i turizma, obavljao je inspekcijski nadzor u periodu od 1. jula do 31. decembra 2018. U tom periodu, nakon izvršene kontrole, 78 lica je nabavilo neophodnu dokumentaciju radi kategorizacije smeštaja. Međutim, fizičko lice ne može da izdaje račune jer nema fiskalnu kasu, te oni u tom slučaju sklapaju ugovor sa turističkom organizacijom ili agencijom. Sama ta neka procedura je dosta, ajde da kažem, glomazna i opširna i zbog toga vlasnici često nemaju vremena da dođu do agencije, onda čekaju dok mi uradimo taj obračun, znači nemaju taj novac odmah kod sebe. Agencija ne radi subotom i nedeljom, znači, a najveći broj dolazaka je upravo vikendom, pa onda račune izdajemo prvog narednog radnog dana. Znači, ajde da kažem, ceo taj sistem je u stvari malo neprilagođen današnjim uslovima nekog poslovanja kad se uglavnom sve završava preko interneta. Izdavanje popularnih stanova na dan uticalo je na tržište dugoročnih izdavanja stanova i kuća, pa je u septembru u Novom Sadu mesečni najem garsonjere iznosio i do 250 evra. Cene izdavanja na dugoročno se povećale, pogotovo od septembra meseca, tako da ćemo sad vidjeti u ovom nekom periodu koji nalazi šta će da se desi, da li će, što se kaže, da se te cene malo izregulišu i da li će ovaj stan, da li će ovaj broj stanova koji se izdaju na kratkoročno malo da se smanje. Nadležni organ jedinice lokalne samouprave za izdavanje rešenja o kategorizaciji je Gradska uprava za privredu. Kazne za lica koja ne prijave smeštaj, odnosno ne izvrše kategorizaciju, ne prijave goste, odnosno pružanje usluga i ne plate boravišne takse nadležnom organu u propisanom roku su od 50.000 do 150.000 dinara.